Nekada davno, čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsala Grim. Ho, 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 ho. Jeste li spremni za novu pustolovinu? Idemo! Začarani princ! Baš je se obavljeno! Neverovatno! Ovde imamo izvanredan primerak običnog lopoča poznatog i pod nazivom Lokvanj, koga su stari Rimljani nazivali... Kako su ga nazivali? Ej, pšš! Utihni se trenutak, Roki! O, moj prinče, jadni prinče, šta će biti s nama, gospodaru? O, šta će to biti s nama? Gospodaru, šta da radimo? O, na smrt ste me preplašili. Hvala Bogu što ste to vi, a ne zla čarobnica. Izvinjavam se, možemo li da vam pomognemo? Pa šta mislite? U ostalom, ko ste vas dvojica? Ja sam Jojo, najveći pustolov od... od uvek. A ja sam Kroki, doktor Kroki i naučnik, filozof i umetnik na... Da, Kroki, ne moraš baš sve da nabrajaš. Čovjek je u nevolji. Zar niste pominjali čarobnicu? Zašto ste u lancima? Zovem se Henrik. Ja sam kočijaš plemenitog princa Edvarda. O, kamo sreće da smo potonuli. Potonuli? A šta hoćete da kažete? To je duga i tužna priča. Bolje da je ne čujete. Ali mi želimo da je čujemo, jel' tako, Kroki? Pa, valjda. Pa, sve je počelo kada je princ Edvard trebalo da odabere mladu među kraljevim ćerkama. Putovali smo prema kraljevom dvorcu kada se iznenada spustila gusta magla. U pomoć! Pomozite nam! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Pomozite nam! Bio je to užasan trenutak. Ali su nas očekivala još strašnija iskušenja. Da? Nekom je potrebna pomoć, zar ne? O, hvala Bogu! Pomozite nam, molim vas, tonemo! Zaista i tonete! Zlo i napako. Ja sam princ Edvard. Bogato ću vas nagraditi ako nas izvučete iz vode. Naravno da ću vam pomoći. Izvući ću vas u trenok. Hvala vam, hvala, dobra gospođo. Ali pod jednim uslovom. Da mi ispunite jednu želju. Naravno, šta god želite, samo požurite. Vrlo dobro. Čvrsto se držite, miličanstvo. O, izvanredna čarolija, bakice. Evo, uzmite ovo ime zahvalnosti i princa Edvarda za vašu dobrotu i pomoć. Idemo, Henriče. Princeze me čekaju. Opa, nešto nije u redu, gospođo. Još uvek mi dugujete ispunjenje jedne želje, jel tako? Ha, draga gospođo, čime vas mogu bolje nagraditi nego kraljevskim zlatnicima? Ne tražim mnogo, samo jednu sitnicu. Rećite. Uzmite me za svoju mladu. Čuješ li ovo, Henriče? To je stvarno smešno za ne? Zaista smešno, veličanstvo. Čini vam se smešnim? Dobro. Onda sam uverena da ćemo biti veoma srećan par. Gospođa, molim vas da mi oprostite, ali kako da kažem, vašu želju je nemoguće ispuniti. Znači tako.
znači nisam za tebe dovoljno dobra. Je li tako? Ne. Nisam tako mislio, vi ste jedna od najčudesnijih osoba koje sam upoznao. Ali kao princ, naravno, ja... Da, hvala, Heniče. Kao princ mogu oženiti samo lepu mladu princezu. Pa dobro, barem princezu. Žao mi, ali to je kraljevska tradicija, znate. Usuđuješ se da prekršiš reč koju si mi dao. To ćeš platiti životom. Ne, molim vas, smirujte se, moćna čarobnice. Ne oduzimajte princu život, on je tako mlad. Sjajno se ulizuje taj tvoj mali ulizica. Gde si ga našao? Henrika, on je moj verni sluga od kad znam za sebe. Molim, poslušajte ga. Dobro, dajem ti još jednu priliku. Budući da si me odbacio zbog princeze, moraš da dokažeš da si dostojan te princeze. Kako? Šta želite da kažete? Kako bih to morao da dokažem? Jednostavno. Nađi princezu koja će biti voljna da sa tobom deli zlatne tanjire i behare, a zatim da ti dozvoli da spavaš u njenom krevetu i koja će moći sebe da prisili da te poljubi. Tada ću da te poštedim. Da delim s njom behare i da spavam u njenom krevetu? Ha! Ja sam najljepši princ na svijetu, a moj otac je najbogatiji kralj. Zašto bi to bilo teško? Evo zašto, moj lepotančiću. Ne, molim vas, nemojte, o gospodaru. Rekle. Osjećam se malo čudno, Henriče. Kako izgledam, a? Pa, vaše veličanstvo, meni izgledate dobro. Problem je samo u tome što ste pretvoreni u... žabca. Slušajte vi, odmah me vratite u prvobitno stanje ili... Šta ili? Ako samo nešto zucneš svojoj kraljevskoj porodici, vratit ću se i poješću te živog. Držat ću te na oku. I od tada moj gospodar očajava. A pošto ja ne mogu preduzeti ništa da mu pomognem, zavezao sam se ovim lancima. Pa dobro, sad smo mi ovde, pa vam ovi lanci neće trebati još dugo. Ili tako, Kroki? Valjda. Naravno da neće, sudbina vam se da smeši na prijatelju. Sada ste u rukama dvojice stručnika za rešavanje nerešivih problema. Uzgred, gde je princ? Ajde. Idemo da upoznamo čoveka. Izvinjavam se, veličanstvo. Ovi naši prijatelji bi želeli da vas upoznaju. Misle da mogu da vam pomognu. Niko ne može da mi pomogne. Ovde sedim već čitavu večnost, a nijedna princeza mi se još nije ni obratila. Zašto ne čekate u krugu dvorca? Tamo biste imali mnogo veće šanse da upoznate princezu. Zato. Jer u krugu dvorca nema ni jednog ribnjaka. Oho, to ima smisla. Čekajte malo, ko kaže da žaba mora da živi u ribnjaku? Pa da, pođite sa mnom. Setio sam se nečega. Pa što čekate? On ima sjajne ideje, verujte vi. Stvarno mislite da ćemo uspeti? Vaše veličanstvo, šanse su velike. To je samo pitanje vremena. Vidite? A? Šta sam vam rekao? Neka vam je sa srećom, moj prinče. Posmatrat ćemo odande. Pokažite im veličanstvo. Šta ćemo sada? Ako otac sazna da smo izgubile njegovu dragocenu kuglu, nagrabusile smo. Žaba! Izvinjavam se, dragi gospođice, mogu li vam pomoći? Za uzvrat tražim da mi ispunite samo jednu željicu. Kako se usuđuješ? Zar ne znaš da smo princeze?
Ne možeš od nas ništa da zahtevaš, ti si stari ljigavi žabac. Baš ste grozne. Samo nam pokušava pomoći, zar ne, žabčiću? Ako želiš, razgovaraj s njim. Mi idemo da jedemo. Da, a ako nas se tata pita gde je zlatna kugla, reći ćemo da je tebi pala u izvor. Izvinjavam se zbog mojih sestara. Vrlo si ljubazan što želiš pomoći. Ako uspeš da izvadiš zlatnu kuglu, rado ću ti ispuniti svaku želju. O, hvala vam. Mnogo vam hvala. Pričekajte me ovde. Uspeo je! Ej, ide kao po loju. Hvala ti, dragi žabče. A sada mi reci kakvu želju moram da ti ispunim. Napred, veličanstvo, uspećete. Pa, želeo bih da jedem za vašim stolom iz vaših zlatnih tanjira, da pijem iz vašeg zlatnog pehara i potom da spavam u vašem svilanom krevetu. Pritom želim još nešto... Dosta! Kako se usuđuješ? Možeš da dobiješ bisere, dragulje i evo vidi, čak i moju krunu. Kako se usuđuješ da tražiš da spavaš u mom krevetu? Pa, ja, da, ja mislim, obećali ste da... Dali ste mi reč? Glupost, ti si drski ljigavi žabac. Moja kruna je više nego dovoljna nagrada i više ništa nećeš dobiti. Au, prskao sam stvar. Nikad u životu mi nije bilo neugodnije. A do razgovora o poljupcu uopšte nisam ni stigao. To je to. Sve je propao. Za mene više nema nade. Ovo ne! Ne, veličanstvo! Veličanstvo, molim vas, slušajte me. Ostavite me. Moj život je upropašćen. Dobro ste se držali. Još uvek imate njenu reč. Ne, ne. Svega mi je dosta. Veličanstvo, jojoj, u pravu, spravnog gledišta, ona ne bi smela da prekrši kraljevsko obećanje. A, tako je, Leha. Zaslužuje nekoga boljeg od mene. Starog, ljigavog žabca. Ali vi niste stari ljigavi žabac. Ne zaboravite, vi ste princ. I to vrlo zgodan princ. U pravu ste? U pravu ste? Zamalo da zaboravim. Ja sam princ. Tako je. Vi ste princ. Dobro. Ako je vaše veličanstvo spremno, prelazimo na plan B. Napred, Henriče, nađi mi princezu. Najmlađa i najlepša princezo, ne zaboravi na neispunjeno obećanje. Najmlađa princezo, dobila si kuglu, sada ćeš se morati izvrgnuti ruglu. Na izvoru si dala obećanje, moraš ga izvršiti ništa manje, ili jadnom žabcu nada zauvek propada. Jedna greška, prinče. Samo jedna nedopuštena reč kraljevskoj porodici. I na mom roštilju će se prežiti žablji kraci. Čarobnica umeša sada kada smo tako blizu cilja. Dobro. Tražim kraljevu kćer, najmlađu i najlepšu među sestrama. Za Boga, šta je ovo? Matilda, molim te, otvori vrata. Oče, ja ne želim. Poslušaj oca, Matilda, odmah. Jednom sam ti već rekla i ne mislim da ponavljam. Gubi se! Dakle? Ko je tamo, drago dete? Je li došao div da te odnese?
Ne, oče. Samo zli mali žabac. Žabac? Jesi li, mila moja, rekla žabac? Mislim da jeste. Matilda, ne razumijem šta žabac želi od tebe. Eto, u ovo doba dana. Strašno. I zatim sam mu dala obećanje, ali nisam imala pojma šta će od mene da traži. Molim vas, lepa princezo, zar se ne sjećate? Obećali ste pored hladne vode mračnog izvora da ćete mi ispuniti želju. Da ti valja. Bravo, odlično. O, molim vas, otvorite vrata. Oj, sada mi je dosta toga, Matilda. Slušaj me. Da, oče. Volovi se drže za rogove, a čovek za reč. Otvori vrata. Ali, oče... Odmah! O, zahvaljujem. O, predivna trpezarija. Lepše od moje kod kuće. Molim vas, recite šta želite. Bili smo prisutni kada je vaša divna najmlađa kćer princu dala reč. Zapravo žabcu. Zapravo žabcu koji je bio princ. A mi želimo samo da ona održi svoju reč, vaše veličanstvo. U redu je, oni su moji prijatelji. Kako to je smiješno. Matilda, molim te, dovedi žabca do stola i pokaži da obećanje jedne princeze zaista nešto vredi. Da, oče. A ja bih sada, ako niko nema ništa protiv, rado nastavio da večeram. Izvinjavam se, ali ja bih u stvari morao da sednem za sto. Čuj, ti si žabac, bacit ću ti nešto na pod. U redu? Matilda. No, dobro. Hajde, popni se gore. Jesi li zadovoljan? Ovo je bolje. Izvinjavam se, da li smem da vas zamolim da mi približite svoj zlatni tanjir? Hvala. I zlatni pehar? Divno. Sad stvarno večeramo zajedno. Ukusno. Imate sjajno kuvara. Francuz? A sada gutlje iz zlatnog pehara. Izvinjavam se. Je li to sada sve? Pa, ostalo je nešto malo. Ovo je nečuveno. To je sitnica. Imate svilenu postelju u kojoj bih morao spavati. Oče, molim te, jel moram da trpim sve ovo? To je ponižavajuće. Večerala je s tobom, ja osipio iz naših zlatnih pehara. Je li ovo stvarno potrebno? Pa ja... Ne znam ja... Mora! To je deo dogovora! Pa dobro, kad je tako, završimo s tim. Čujte vas dvojica, poveravam vas svoju kćer na čuvanje. Ne sve da se dogodi ništa izvan datog obećanja, jasno? Da, veličanstvo. Želim da se sve ovo završi bez kasnih nesporazuma, jasno? Da, veličanstvo. Zbog tebe mi se ruga ceo dvor. Kako se usuđuješ da mi to uradiš? Da, mi je, stvarno. Kada bih smeo, rado bih vam objasnio. Čekaj. Dobro, ti i ti, tamo u ćošak. Moram da se presvučem. I bez virenja. Prijatelju, još malo pa smo uspeli. I moći ćete da prespavate mamurluk. Ali znate da nije dovoljno da samo prespavam. Mora i da me poljubi. Znao sam. Prokleta veštica. Jojo, rekla je da ne smemo da virimo. To sam mislio. Zaspala je. E, brzo, zaspala je. Šta se dešava? Aha, princeza. Da, princeza! Jo, ako spava, kako će da me poljubi? Ne brinite se, probudećemo je. A šta, ako se naljuti? Moramo da rizikujemo. Ako uskoro ne završite u princezinoj postelji, čarobnica će se vratiti i onda ste nedrljeli. Idemo!
Draga gospo. Zašto šapućete? Ako je pozovem glasnije, mogla bi da se probudi. A baš to morate da uradite, da je probudite. A da, tako je. Juhu! Vaše veličanstvo! Nije dobro, ništa nisam postigao. Zauvek ću ostati žabac. Evo, pokušajte. Upomoć, kusite me. Veličanstvo! Beži od mene, ti gadno malo ljigavo čudovište! Ne, molim vas, nemojte da ga povredite. Zašto ste to učinili? To nije bilo potrebno, stvarno. Nije hteo da vam naudi. Vaš postupak je bio okrutan. Meni je žao, žabčiću. Nisam htela, veruj mi. Znači tako. Vidim da sam stigla u pravi čas po nagradu. Ostavi ga na miru. Ne, još. Ostavi ga na miru. Princezu. Glupost, bacila ga na zid. Videla sam svojim očima. Sad je moj. Veličanstvo. Pazite. Dolazi po vas, Edvarde. Mali žabac za poljubcem žuli. Poljubi ga, princezo, poljubi. Mali žabac za poljubcem, mali žabac za poljubcem, mali žabac za poljubcem žuli. Zato poljubi ga, princezo, poljubi ga, princezo, poljubi ga, princezo, poljubi. Poljubi me. Oprosti mi, šta da radim? Kako mogu da popravim učinjeno zlo? Poljubcem! Da! Poljubi žabce i sve će biti da. Dobro! Ozbiljno? Da! Brzo! Pa dobro. Učinila je to! Učinila je to! Ne mogu da verujem! Da, učinila je to! Učinila! Bez dvoumljenja! Matilda, moja... Edvarde, moj prinče! O, prosti mi, moć navike. Treba će mi malo vremena. Ne! Princ je nekad bio žabac. Nemoj da mi zasmejavaš. Čekaj, ne bežiš, molim te. Ne, to je moj princ, prvo sam ga videla. Ne, nisi, moj je. Henriče, napred, neka konji pojure. Neće samo da jure, gospodaru. Danas ćemo da letimo. Gospodaru, vi ste dobili slobodu, a ja! Zaista je dirljiv odan. Dobro bi mi došao takav sluga. Šta kažeš, Kroki? Pusti snovi, jojo. Čeha! Simsala Grim! I živeli su još...